Kako mišljenje Miroljub ima o fakultetima elektrotehnike i računarstva? Pošto sam iz Hrvatske, konkretno mislim na zagrebački FR. Lijep pozdrav za vas oboje. Ja sam prijatelj studirao elektrotehniku i mogu ti kažem da tamo ništa nisam naučio. U Beogradu sam studirao i elektrotehniku, znači ništa nisam naučio. Bukvalno ništa. Ništa korisno za život. Učili smo samo neke matematičke formule, neke gluposti. Znam ljude iz Hrvatske isto. Sve ti je to ista škola. To ti je kada studiraš medicinu. Sve jedno da li studiraš u Beogradu ili Zagrebu. Ili... Sve ti je to isti koncept studiranja i gubljenja vremena i ispiranja mozga.